znam da vam je ovo osmomartovsko jutro počelo sa mojom koleginicom Jelenom, ali verujem da će vam se svideti i moji gosti ovog jutra, tri divna dečaka, Lazar Mijailović, Balša Petković i Janko Savković. Dobro jutro, momci! Dobro jutro! Evo, vi ste ovde jednim lepim povodom. Da li znate koji je danas praznik, Lazo? Danas je 8. mart. I to je Međunarodni dan žena. Bravo. Da li ste vi jutro se zagrlili vaše mame i poželeli im nešto lepo? Da. Da? A da li ste pravili neke čestitke u školi? Da. Balša, kako je tvoja čestitka? Pa, moja čestitka je... Šarena? Šarena. Lepa? Da. Janko, šta si ti poželao mami? Poželjela sam da mi bude sve najbolje u životu. Bravo. A da li pripremate i za učiteljicu neko iznenađenje? Da. Koji ste vi razred, Lazo? Drugi. Drugi. Koje odeljenje? Drugo dva. I učiteljica se zove? Danijela Knežović. Jer hoćemo mi da maknemo jednom ovako pozdrav za sve drugare iz drugog dva i da ih puno pozdravimo ovog jutra. I vi ste pripremili neke lepe pesmice povodom 8. marta, posvećene mamama. Ko će nam prvi recitovati? Može li, Lazo? Ajde, kako se zove tvoja pesmica? Cveće za moju mamu. Izvoli, Lazo. Moja je mama, lepa i mila, u životu sve mi pruža, zaslužuje više od karanfila ili buketa belih ruža. Moja je mama, lepa i draga. Nežna meni i mom tati. Ma kud da pođem sa kućnog praga, njoj ću cveće ljubavi srati. Ljubav je za mamu čudesno cveće, što nikad uvenuti neće. Bravo, Lazo, baci pet, bila je to divna pesmica. A šta nam je Balša pripremio opet? Najlepša mama na svetu. Izvoli. Najlepša mama na svijetu, moja mama, najlepša mama na svijetu, moja mama, odakle je nam oči, rodila ih majka, odakle je nam uši, rodila ih majka, odakle je nam ruke, rodila ih majka, sve na svijetu rodila je majka, leti pesma oko svijeta, nema deteta ni cveta, nema dok ne rodi majka, u svom životu ja sam sreo, mnoge dobre žene, ali je samo jedna majka, tela da rodi baš mene. Dobra mama, lepa mama, samo jedna naša mama, blago nama, blago vama, blago svima sa mamama. Bravo, pa to je divno bilo, divna pesmica i ja verujem da ćete vi danas i na času muzičkog pevati neke lepe pesmice. Da. Upravo posvećene mamama. Janko, kako se zove tvoja pesma? Moja pesma se zove Srećan ti praznik, mama. Hoćemo li da je čujemo? Da. Izvoli. Srećan ti praznik, mama. Srećan ti praznik, mama. Srećan ti ovaj dan. Neka ti život, mama, ispuni svaki san. Želim ti mnogo sreće, zdravlje neka te prati. Umesto zlatnog dara, ja ću tebi pesmu dati. Ona će ti reći koliko te volim ja, za tebe dan s neba i ovo sunce sja. Srećan ti praznik, mama, srećan ti ovaj dan. Srećan ti praznik, mama, srećan ti ovaj dan. Bravo! Jel znaš nastavak ili... Pa to je bilo divno, baci pet! Divne pesmice, bravo! Pa eto, jako je bitno da se lepo družite, jer ste vi dobri drugari. Da. Čega se igrate nekad u školi? Najviše fudbala. Volite fudbal? Da. Obožavam, ja ne volim, ja obožavam. Obožavaš fudbal, ti Janko šta voliš? Isto, znači fudbaleri, sve sami fudbaleri. I hoćemo li mi sad jednom u glas ovako da pogledamo ovu srednju kameru i da kažemo srećan 8. mart! Hvala vam drugari na ovom gostovanju.